Dobro jutro, manci. Dobro jutro. I, Dobro jutro. Pa poželio bi ovaj, gledalcima dobroveče, ali nismo u tom terminu, samo što je svanulo. Miško Todić sa mnom, kolega iz sportskog žurnala i moj mladi kolega Nebojša Marković, dvoje ljudi koji se našu u Beogradu koji prate soker, Major League Soccer, najbolju soker ligu na svetu, tako. Završeno je u nedelju uveče, dobrodošli, hajde da pričamo o tom nekom njihovom futbolu koji se zove drugačije. Pa hajde, nije da se baš zove drugačije. Soker je dosta univerzalan naziv za futbol i rasprostranjen je po svetu, samo zavisi od toga da li je futbol ili soker, koga je doneo. Futbol su doneli radnici, soker su doneli univerziteti i studenti, pa tako znamo gde je šta šireno. Inače, ni Englezi često koriste soker. Da, soker je do pre nekih 40-50 godina bio vrlo uobičajen, kako ja znam, termin u Engleskoj, tek malo u poslednje vreme imaju tu kao neku odbojnost iz nekog razloga prema tom terminu. Dobro, mi Evropljani nekako gledamo na soker nešto što nije naše, ne, ovaj, kao to se igra po nekim drugim pravilima, nikad oni nas neće stići, međutim, meni se čini da to nije tačno i da se bliži dan, ajde, neću da govorim ovaj, o godinama ili decenijima, ali da se bliži dan kad će Amerikanci imati ligu koja će u svemu biti konkurent na Evropi. Pa hajde, ako ćeš tako da podelimo onda na muško i na žensko, s obzirom su žene daleko ispred Evrope što se tiče fudbala. To je tačno. One su napravile jedan veliki, pa vekovni iskorak ispred Evrope što se tiče sokera i one su im napravile dosta veliku popularnost tamo, sad ih muškarci polako slede i stižu. Koliko će im trebati, možda malo, bar evo koliko četvrt veka traje Major Liga, možda će im trebati bar još jedno dva puta četvrt veka da bi stigli Evropu po kvalitetu, ali organizacija fudbala tamo je sasvim drugačijem nivou i mislim da se oni ne bave baš time koliko će oni da se mere Evropom, imaju oni neka druga svoja merila. Ta merila su često, ne često, nego u velikoj meri preslikane iz sportova koje znaju da rade, NBA, NFL i baseball, pa i hokej koji su zvanično preskočili po gledanosti na televiziji. Oni će sad napraviti neki sistem između Evrope i one veze koje imaju sa univerzitetskim sportom u košarci i američkom fudbalu. Nešto se draftuje, nešto se kupi. Pa ako možeš da objasniš kako to sad funkcioniše. Pa da, oni su dosta stvari sačuvali te elemente koje imaju u drugim sportovima poput NBA-a, gde postoje draftovi koji do duše su u MLS-u u dosta manjoj vrednosti, važnosti, pre svega jer se draftuju igrači koji su završili koleđe ili su na koleđima. Ti igrači često su već u nekim godinama kada u Evropi bi možda ili pravili već neke ozbiljne korake u profesionalnom futbalu, neki imaju po 20 i kusur godina, što ume da bude onako problem kada znamo da u Evropi te već smatraju da oko sa 22-23 nešto nisi uradio, već malo neki problem postoji. Tako da sa te strane taj super draft koji oni imaju svakog januara nema neku veliku važnost. Bude tu zanimljivih igrača s vremena na vreme, ali na tom nekom srednjem nivou MLS-a. I dalje njima najveću vrednost donose, naravno, igrači koje dovode van salary cap-a, to su ovi takozvani designated igrači, koji je naravno najpoznatiji David Beckham i sa njim je sve počelo 2007. godine kada je on stigao iz Real Madrida i onda idu ispod njih ta sledeća klasa igrača koji se u najčešćoj meri, to je zapravo gotovo uvek, dovode kao slobodni igrači, pošto MLS klubovi baš da su ograničeni kada mogu da daju novac za transfere drugim klubovima, a kada ne mogu. Da, ja, Amerikanci su ti skloni eksperimentima što se tiče i sad su pokrenuli četvrtu ligu, profesionalnu ligu, National Independent Soccer League, koja je potpuno drugačijem sistemu zasnovana od ove tri druge, pre svega Major Liga, i traje jesen proleće, jer tako će, to je liga kojom hoće da napravi eksperiment kako da možda privuku bolje evropske igrače zbog tih prelaznih rokova, jer oni to nemaju tamo i nemaju letnji prelazni rok, nemaju transfer sistem, nemaju ono što je Evropa, što se zasniva evropski futbal, i sad imaju tu National Independent Soccer ligu koja je već krenula, ne znam, četvrtu, petu, šestu kolo koje su zaigrali i pokušavaju da vide kako će to da funkcioniše na taj način, znači kako će evropski sistem da se primi u američkom futbolu, u tom sokeru njihovom. Vidjet ćemo na što liči, to je naravno četvrti rang zvanično ili tako nešto,
ali eto, probaju neki eksperiment, tako da možda, eto, ako jednog dana sa svim tim što oni planiraju sa, soccer, sa Major Ligom, možda i nađu načina da ga prilagode i evropskom kalendaru tog proleće, jesen proleće, pa ćemo da vidimo kud sve to gura. Za sada to stoji tako, počeo od ovog drafta koji im nije baš najbolje se primio, pa samo kalendara i sve ostalo. Oni imaju još dosta da rade na tom sistemu takmičenja, tako da zbog toga i imaju taj veliki kvalitetni zaostatak. MLS ima taj problem, oni su navodno pokušavali da ga reše, ali i dalje ne uspevaju, kako da se prilagode da igraju kao Evropa, dakle jesen, proleće. Međutim, prvi glavni problem im pravi njihova geografija, gde veliki broj timova jednostavno bi morali da preskoče dobar deo kalendarske godine zbog jakih zima, i čak i u ovom sistemu kada im liga počinje početkom marta, i tu imaju problema gde se neke utakmice igraju u snežnim uslovima. Ako kad gledamo NBA finale u junu, oni navijači Toronto su i dalje u nekim jaknama tamo. Tako da siguran sam da u martu nije prijatno. Tako da sa te strane imaju problema, ali imaju i problemi u ovom trenutnom sistemu kada igraju od marta do novembra, jer moraju da koriste i ove termine za FIFA kvalifikacije i recimo u toku leta često igraju i kada su neka druga takmičenja u toku, ova, reprezentativna, tako da imaju i dalje oni dosta stvari koje trebaju da reše po pitanju kalendara. Dobro, ali su neke stvari rešili u startu, to je NBA sistem gde je liga vlasnik svih klubova, gde nema ispadanja, pa neko može da proslavi duplu drvenu kašiku kao Veljko u Chicagu i da ostane trener i da napravi pomak sledeće sezone, znači nema te drame, spremni su da sačekaju da isprate, i kada krene da se obrće novac u okviru neke lige, onda je to samo preduzeće koje može da raste. Oni kad budu ušli u određeni obrt kapitala, neće više biti bitno da li utakmica dobije na 3-0 ili 0-4, jednostavno neće moći ništa da ih sruši, nastavit će dalje. Tako da sad još delujem i po ovim klubovima koji treba da se priključe, a to su Inter iz Majamija, gde će biti David Beckham kao neki CEO ili direktor i sve, to je znao još kad je odlazio pre 12-13 godina, da će biti, i još tri kluba. Postoje Sacramento i Nashville. Da, postepeno Nashville, ja, i Inter Majami kreću od 2020. Austin se onda uključuje, pa da, onda idu St. Louis i da, Sacramento Louis, 2022. i tada će biti 29 timova. I onda se čeka još 1.30. Znači oni se još okupljaju, ovo je neka rana faza, jednog dana ćemo govoriti o ovoj fazi ligi kao u delu istorije gde se stvarala njihova prva sezona je bila 96. što je dosta skoro. Sa onim penalima sa polovine terena. Tako je, i oni su imali do negde prelaza u ove 2010. su i dalje imali ozbiljnih problema i u organizacijenom smislu, i čak i ona ekipa Chivas koja je ranije postojala, prestala da postoji ta franšiza. Dakle, i dalje tu bilo ozbiljnih problema i turbulentno, da. Pa gledaj, oni jednostavno ne poznaju drugačiji sistem sporta, i oni pokušavaju da ono što nije njihovo, u ovom slučaju soccer, futbol, kako god ćeš da ga zovemo, pokušavaju da stave pelcer na svoje telo, da ga prilagode svojim uslovima, ali jednostavno soccer nije njihova igra, oni su izmislili bejsbol i američki fudbal i košarku, to je njihovo, i ono, oni, mi je to, čak i košarka je prihvatila sva američka pravila, zato što je to njihov sport. Mi ne možemo da razumemo bejsbol ili američki fudbal na taj način kao što ga oni razumiju, tako i oni ne mogu da razumiju sav sistem funkcionisanja fudbala. Najveći problem je bio da razumiju 0-0. To je problem, je tek bio kako problem. Kako smo ljudi, razpali do 2-0, ovdje smo do 2 polu vremena. I pritom da bude dobra utakmica na 0-0, kao što da može da se desi ponekad, ali to je znači njihovo, oni ne razumeju fudbal i oni pokušavaju da ga naprave na svoj način, i to ih muči naravno. Kako će da se ispetljaju svega toga, vidjet ćemo vremenom, znači oni će da ga guraju i guraju, sve dok ima para i dok se novac vrti, to će biti ok, vidjet ćemo na što će da liči. Za njihove uslove što se tiče fudbala, oni vjerojatno nemaju neka druga merila da bi znali kako to može da izgleda, i to im je ok. Kako će da se ispetljaju, kažem, pokazat će vreme, kad budu imali 30 klubova, kad svaka konferencija, znači ima 15, tako će nešto biti, šta će sa jednim tim slobodnim klubom, šta će sa tim terminima, to je solidna liga od 15-16 klubova, to je znači jedna solidna evropska liga, termini su u pitanju. E sad, ako zadrže i proleće, jesen,
To su opet gomile termina. Znači, oni će se tek suočiti sa još gomilom problema koji nemaju pojma kako će da reše oni iz svog ugla, ali vidjet ćemo. To je američki sistem i oni će ga naći. Mi njima će biti dobar, verovatno. Dobro, meni se u ovom trenutku čini da postoji, ako bi neko mora da odgovorim u kvizu gde će završiti karijere Messi i Ronaldo, ja bih rekao u ovom trenutku Amerika. Govorimo o krajnjoj fazi karijere, zaista, ne sad sledeći jun, nego kad budu rešili da odlaze, da će oni isto otići tamo. Amerikancima to dosta donosi, oni nisu odustali od toga. Liga mora da odobri Zlatana i njegovu platu, Liga mora da odobri Runi, ali ne postavlja se pitanje. Ako neki dinosaurus fudbalski iz Evrope poželi da dođe, on će biti dobrodošao i on će imati svoju ulogu tamo. Los Angeles je za 2 godine sa Zlatanom, ako ništa više, dobio je jedan novi rivalitet, onako možda malo i na silu, ali on ga je izgurao. I već u prvoj sezoni smo imali spektakularne derbije Los Angelesa, a klubovi postoje, taj rivalitet postoji koliko, 2 godine. Od početka prošle godine, da. Tako da oni znaju kako se to radi. Eto, malo po malo, dugi put, za 20 godina će biti to nešto sasvim drugačije, ali znaju kako se stiže do tamo. Put je dug i za njihov rast lige je vrlo važno da se izbore sa tim pravilima salary cap-a i da taj salary cap polako postaje sve veći, ako već insistiraju na njegovom zadržavanju, što je u ovom trenutku slučaj, jer time koliko toliko održavaju ujednačenost lige i sve statistike pokazuju da je MLS vrlo ujednačena liga i da svaki rezultat je moguć. Dakle, i 6-3 na svom terenu i 0-7 na strani, sve se dešava non stop. Tako da i sa te strane zanimljivo kada imamo tako ujednačenu ligu. Doduše, ove sezone je taj novi tim iz Los Angelesa onako u tom regularnom delu sezone bio daleko ispred svih, sa Carlosom Velom na čelu, kojeg u Evropi svi dobro poznajemo. Imaju i taj, da, novi derbi u Los Angelesu i recimo oni su odigrali nekih 6 utakmica, mislim da je 5 puta zaista bio spektakl. 4-4, 3-2, 4-3, 5-3. Gledaj, pre godinu ili tako nešto, imali smo i tuču navijača New York City-a i Red Bull-a, tako da... Sve što vlasnici lige, samo ovako tamo. Tako da su počeli da uvoze te stvari koje se tiče fudbala. I mnogi im zameraju da im to fali, da nemaju tu, jer nemaju tu više decenijsku zaluđenost određenim klubovima koja se prenosi s kolena na koleno, što uvek svi nekako gledaju ka Engleskoj u tom smislu, ali smo videli to, videli smo recimo početkom ove sezone kada se Cincinnati priključio, oni su imali kilometarske kolone koje organizovano idu na utakmicu u tom početnom delu kada su se tek pojavili, što je onako pokazalo i neku, eto, kao možda je neku malo izgledalo na silu, ali postoji želja određenog broja ljudi koji i dalje su naravno u velikoj manjini. Ali da, ima ih 330 miliona iz celog sveta, to su potomci Evropljana i Latinosa koji su zagriženi fudbalom i oni su od svojih očeva i deda verovatno slušali neke priče. Jesu odrasli kao Amerikanci, ali navijaju za neki tamo klub. To je ono što MLS hoće da izvuče maksimalno, pogotovo tog latinskog dela Amerike, i zato sada Inter baš ide u Miami, zato ima tako internacionalno ime. Ti kad pogledaš na primjer tu mapu MLS-a, vidiš da su popunjena istočna i zapadna obala, sredina je vrlo prazna i sad su počeli polako da je popunjavaju, da tu ubacuju neke franšize i neke, oni sad imaju i te propise koliko grad mora da ima stanovnika, šta sve mora da ima za Major Ligu, za Soccer, United Soccer League 1, United Soccer League 2, oni su znači sad počeli da razvijaju neki drugi sistem na taj nižih liga, kako bi dobili što veći broj klubova. Znači sad United Soccer League može da ima klub od, ne znam, 200.000 stanovnika ili tako nešto. I sad oni pokušavaju da naprave to što se zove fudbalska tradicija. Jer to je ono što nemaju. Oni su igrali fudbal, to je još 30. godina, su imali onaj rezultat na svetskom prvenstvu, pa su 70. godine imali pokušaj da naprave ligu kad su dovodili Beckenbauera, Pelea, naši igrači su išli tamo, bilo je dosta onih velikih... Krojev, da, to je bila, ono. Pa su imali taj čuveni New York Cosmos, to je njihov bio diplomatski klub, to je klub koji je gostovao, ne znam, u 100 i nešto zemalja. Gde god išao Kissinger, išao je sa njima New York Cosmos. Ali oni su, znači, zapravo izvozili svoju diplomatiju, a fudbal nisu uvozili. E, sad su došli na neki nivo koji
njeme taj da fudbal polako počinje da se razvija, ali nalaze na te sve geografske probleme kao što su vremenske prilike, daljina, distance. Da, ljudi često zaboravljaju koliko je to zapravo velika zemlja. 3.500 km ima od Sijetla do Toronto. Recimo, Vancouver bi mogao naredne sezone da gostuje na Floridi. Da. Sa krajnjeg zapada tamo u Kanadi, dakle to se dešava možda u Ligi šampiona, ono ne znam kada Manchester City baš gostuje na istoku, recimo, da. Porto protiv CSKA, da. Da. Znaš, ima ko šakaši, da oni krenuli su na NBA da napravi, oni krenu na te mini turneje, pa odigraju nekoliko utakmica na istoku, pa se vrate ovamo na svoj zapad i tako igraju. E sad ovamo ne može to tako i imaće oni da se namuče, da oni naprave ono što zove futbolom od svog sokera. U Sportskom žurnalu izašao u subotu intervju sa Prekim Radosavljevićem, jednim od pionira. Kakva god bila liga, jednog dana on će biti upamćen u američkom sokeru kao jedan od pionira, kako da kažem, i futbaler, i zvezda, i danas je trener, jednostavno sve mu pripada, svaka vrsta zasluge. Pa on je jedan od onih utemeljivača tem lige. Ajde da pričamo za početak za mlađe gledalce, Preki, Beograđanin. Preki je jedna ta urbana legenda, glasi, znači to je, on je legenda američkog futbola, američkog sokera, ali urbana legenda Beograda. Preki je, nekada su postavili nečuveni veliki turniri u Beogradu, na primjer Tašov turnir na kome se igralo, turniri su se igrali celoj Jugoslaviji da bi se steklo pravo da se igra na Tašovom turniru. Govorimo o malom futbolu. O malom futbolu, igralo se na Taš Majdanu i igralo se na onom dole terenu koji je u stvari zapravo bio hokejaški teren, teren Martinela sa strane, golovi su bili unutra, zapravo ono što su kasnije Amerikanci napravili svoj indoor futbol. Ali to su bile fantastične utakmice, to je se igralo pred 15.000 ljudi. To je bilo, kažem, bukvalno spektakl u gradu, a kad se igralo finale, to je tek bila posebna priča i sad bilo je tih fantastičnih igrača malo futbala, među njima bio i Preki, koji je tada bio valjda nešto omladina Crvene zvezde ili tek izašao iz omladinaca i ta neka ekipa koja je igrala sa njima, bili su na turniru, igrali su svoju utakmicu malo futbala, došla jedna ekipa američkih skauta koja je čula ko zna kako, ali sad zapravo ima i ta priča kako su oni čuli od nekih naših ljudi, nekih naših muzičara tamo, Mike Stanković, koji je postao legenda američkog indoor futbala i koji je među šest onih koji su primljeni u kuću slavnih indoor futbala. Dačuli su to, došli ovde da vide neke momke i videli njega. Između ostalo, ponudili mu Preki, otišao tamo i postao sve i svašta tamo. Kuća slavnih indoor futbala, reprezentativac Amerike. Učestvovao na svetskom prvenstvu. Jedinu pobedu Brazila koju ima Amerika u svojoj istoriji, on je dao gol, igrao je, znači dva puta je bio šampion, dva puta najbolji strelac MLS-a, najbolji igrač, ne znam čega sve. Igrao protiv Jugoslavije u Francuskoj. Igrao protiv Jugoslavije, znači on je jedna legenda američkog futbala koji mogu da razumiju, oni koji razumiju futbal i to je, on je utemeljivač MLS-a. Kasnije kao trener, on je osvojio titulu sa Chivasom. Da. On je osvojio zapadnu konferenciju Chivasa, on je osvojio, znači i bio, znači on je ono što možda, eto, Zidane je ovde, to je on u Americi za njihove, tom nekom, znači sve trofeje koje mogu da osvoje i on tamo. Tako da je Preki jedna urbana legenda Beograda koji je napustio ovde Crvenu zvezdu i sve to i odšao da igra američki fudbal, mali američki fudbal i postao fudbalska veličina. Velikog futbola. Kad već pominjemo Prekija, da naglasimo da je baš sad za vikend Seattle u finalu na svom terenu savladao Toronto 3-1. Prekija je pomoćni trener u Seattle, tako da je eto i sada učestvovao u jednoj tituli. Znači još jedino, mislim da nema titulu kao ekonom. Da, bit će jedno dana kao... Kao jedino, kao tako nema. Znači ima i kao pomoćni, kao prvi trener, i kao igrač, i kao... Samo kad bih rekao da budem ekonom, oni bih rekao, može. Verovatno, znači Preki je nešto što je legenda na svim nivoima, od beogradskog, kažem, urbane legende do američke legende. Dobro, finale, jedna utakmica, oba tima su napravili nekoliko iznenađenja na putu ka finalu. Toronto je morao da pobedi LAFC u gostima, uradili su to, iskoristili su promjenu pravila, tako, nema više dve utakmice u četvrtfinalu i polufinalu, odnosno u finalu konferencije. Toronto je uradio to isto na istoku, izbacio je zvaničkog šampiona Atlantu i najbolji tim ligaškog dela New York. Najbolje su se prilagodili na promjenu pravila, prebacili su se na NFL sistem sa jednom utakmicom. I na kraju je bilo finale pred 70.000 ljudi, gledao si pa ajde daj mali rapat. Pa, da, do sada je bio playoff tako da je učestvovalo 12 timova gde se polufinale i finala konferencije igraju na dva meča. Sada je sve dovedeno da se igra na jedan meč od one prve faze do finala.
pre svega kako bi se ceo playoff izgurao između oktobarske i novembarske reprezentativne pauze. Ranije se završavalo praktično u decembru. Sezona sada je to mesec dana ranije. I tim sistemom Amerikanci dobijaju tu zabavu koju su želeli, jer 90 minuta ti rešava maltene sezonu. Los Angeles je ove sezone u regularnom delu osvojio apsolutni rekord, rekordan broj bodova, kao najbolji u istoriji. Međutim, njih je jedna ta loša utakmica protiv Seattle, jednostavno su tu izgubili. Evropljani bi se hvatili za glavu, kako je ovo moguće u cele sezone. Praktično, da je Los Angeles osvojio u play-offu titulu, oni bi bili smatrani za najbolji tim u istoriji MLS-a, bez sumnje. Međutim, taj jedan poraz u 90 minuta njima je sve to obrisao i super je što su oni osvojili taj takozvani supporters shield, ali to nema tu vrednost, bar ne u Americi, to bi nama imalo vrednost, ali njima nema. Da, utakmica je bila u Seattle, to je stadion, jel tako, mislim da i Seahawks igraju na njemu. S tim što je sada, naravno, ceo stadion bio otvoren, pa je bilo nekih 69.000 ljudi. Inače, oni igraju uglavnom pre nekih 40 do 50.000. Prosek lige je 22.000, što je zavidno. Pa tu je negde bar sa serijom A, recimo, kada se to pogleda, dakle, to jeste odlično, iako i dalje ima timova poput, recimo, Chicago, koji ima ozbiljan problem. Chicago je najbolja poseta ove sezone. 18.000, što 9 klubova je imalo bolju posetu na svom najlošijem meču. Na najlošijoj poseti, dakle, dosta su ispod. Doduše, Chicago je jedna druga tema gde oni imaju brojne probleme sa tim stadionom, ali postepeno i tu napreduje cela liga, tako da, naravno, pomože i Atlanta. Ajde, sa svojim vratit ćemo se stadionom. Da. Chicago i Veljku, samo nam ispričaj kratko rapor sa finalne utakmice, pa da se vratimo na magazinski deo. Utakmica pretila da bude vrlo dosadna, posebno u prvom poluvremenu, međutim, u drugom je to se promenilo, da bi na kraju videli smo 4 gola, 3-1 za Seattle. Drugi gol Seattle je Viktor Rodriguez, mislim, postigao vrlo lepo onako sa distance. Na udarac u malu mrežu. U malu mrežu, da. Praktično, meč je onda rešio i Raul Ruiz Diaz, ja mislim, u nadoknadi vremena je, ili blizu nadoknadi vremena, da, 3-0, da bi onda Jose Altidore, koji neki se sećaju iz Sunderlanda, smanjio na 3-1, ali već je bilo kasno, tako da bila je odlična atmosfera. Ljudi nemaju utisak, uglavnom kada si pričao MLS-u, misle da je to sve onako malo... Dobro, Seattle je specifičan grad, što se navijača tiče, i nedostaje mi Seattle Supersonics, i ta dvorana isto bila spektakularna sa atmosferom kakva se retko viđala. Nadam se da će da im vrate to. I stvarno je tih poslednjih desetak minuta utakmice kada je svima postalo jasno da Seattle osvaja, stvarno je atmosfera bila izvanredna. Miško? Pa pazi, ta utakmica je sad ušla u istoriju, to je najbolja poseta na utakmici fudbala u državi Washington, eto, to su Amerikanci objavili, sad je to njima, znači, jedno kao... Sve rekord, inače, da drži Atlanta zbog ovog novog stadiona, oni imaju, recimo, 72-3 hiljade. Ali to je njima podatak, znači, na kome će oni sada da prave ozbiljne analize, kako je 69.000 ljudi došlo da gleda utakmicu, i to je sad vrlo bitna stvar. Znači, tako da, eto, skrenuli smo od jednog podatka, ovo finale rekordno. U startu. Inače, ovo je bilo treći final u poslednje 4 godine da su igrali Seattle Toronto. I što je za play-off posebno onako neuobičajeno da se toliko puta ponovi, i sva 3 puta je slavio domaćin. Ali vidiš, oni su doneli koreografiju, to je bilo i te koreografije na tribinama, bilo je toga, znači, onako, oni pokušavaju, to je bila utakmica koja je podsjećala prilično na ono što možemo da vidimo u nekim evropskim zemljama, na jedan spektakl koji Seattle, oni pokušaju. Recimo, kada postigne gol na svom terenu, iza golova, nego ona kao vatra iz... Da. I, mislim, stoji iza golom, ne znam. Mali vatromet onaj, kao koncert u ACDC. Da, to je ta zabava koju oni nude, znači, oni moraju da naprave zabavu na svemu, znači, nemaš vremena fudbala da odeš pod hot dog i pivo da bi se vratio dok oni nameste celu odbranu, to ne možeš, mora da im ponude nešto drugo, tako da je ovo sasvim dobra stvar za njih. Dobro, sledeća sezona će biti kraća za trojicu velikih igrača. Wayne Rooney se vratio, Zlatan je otišao i treći je, stao mi je mozak, Schweinsteiger završio karijeru.
Preki u intervju otprilike izrazio neku sumnju da će oni trošiti dalje, ali čini mi se kao da će Amerika u narednim godinama biti sve češći izbor igrača koji završavaju polako u Evropi. I da su pokazali Lampard i Gerrard i Kaka i mnogi pre njih da je to negdje logično, jer tamo se uveća i broj followera na društvenim mrežama, produži se život, budeš interesantan Amerikancima i posle posljednje utakmice, ostaneš prisutan, nauči da te cene, da te paze, ponude ti eventualno neku ulogu, snaći ćeš se mnogo bolje u Evropi gde je rezultat sve i gde Real Madrid je spreman recimo svog Raula da isprati samo ovako, da mu spakuje kofer i da kaže ajde, ovo ide sledeća sezona i nema vremena da se mnogo grlimo s tobom. Pazi, Evropa se polako sve više okreće ka Americi iz mnogih fudbalskih razloga, znači oni idu na one turneje tamo, Amerika plaća, Amerika nudi, ima tamo ogromnog tržišta. Pre neku godinu se dogodio jedan zanimljiv slučaj, Minnesota tamo gore, ona, da imaju onaj čuveni Target Center, oni su praveći godišnji obračun pronašli podatak da su prodali 1.000.000 fudbalskih lopti više nego prethodne godine. Prvo što su radili, ušli su sa sponzorstvom u fudbal. Oni su sponsor Minnesota Uniteda. Oni su videli na računovodstvenom izveštaju 1.000.000 lopti više. Znači, ima ljudi, ima interesovanja. Sa interesovanjem ima para, sa parama ima zvezda. Ko će doći, to sad vidjet ćemo kako oni mogu da naprave te svoje računice Major Liga, koliko može da plati i šta će da plati, ali nije njima problem da dovedu koga god hoće, samo je problem da ima ko hoće da ode. I tu je bitno ti igrači koji će da dođu iz Evrope na kraju karijere, koliko će oni zapravo da, što se kaže, onako da malo se potrude u toj ligi. Bilo je svakakih primjera, ali ljudi često zaboravljaju da MLS njima nudi taj, tako reći, lifestyle koji oni nemaju u Evropi. Andrea Pirlo je više puta pričao da je se njemu veoma dopao odlazak u New York, da ga niko ne poznaje, gde živi u jednom od najvećih gradova na svetu i da mu je sve milina. Prošeta se. Rooney nije mogo da preživi. On je brže bolje pobio iz Amerike, ja ne mogu. Ali je Rooney bio odličan primjer na tom nivou gde je on stvarno zapinjen na terenu. Dakle, on je dao srce na terenu, koliko god to bila fraza, ali stvarno je to radio i meni je uvek najbolji primjer David Villa u tom. Ali on im je ponudio futbol, ali nije ponudio ono zbog čega je doveden. Da zabavi milione. Da skupi milione na Facebooku, da vide kamere, da napravi. Nije takva osoba. Dok recimo David Villa je došao u Ameriku kao član New York City-a, tada nove franšize, i on je bio ne samo lice franšize, on je bio lice cele lige, jer je tako nastupao, imao je takav odnos prema ligi, pun poštovanja, gde se zaista nije imao taj odnos, recimo kao Frank Lampard, da dođe pa onda malo ode da bude pandit na Sky-u, pa se onda opet vrati da odigra po neku utakmicu. Dakle, bilo je svakakih primjera, ali je i zanimljiv taj trend u poslednjih nekoliko sezona gde se MLS sve više okreće tim mladim južnoameričkim igračima, gde su uvideli da ok, hajde da dovodimo, ima toliko talenta u Južnoj Americi da to stvarno nije normalno, hajde da njih dovodimo, ovo će da im bude odskočna daska i onda ćemo lepo da ih prodamo u Evropu. Najbolji primjer je da Miguel Almiron, koji je stigao iz Paragvaja u Atlanta United, posle dve sezone prodat u Newcastle za 24-25 miliona dolara, i onda je Atlanta došla i istresla 15 miliona dolara na 18-godišnjeg Ezekiela Barka iz Argentine, koji, mislim, to je stvarno bilo nezamislivo u MLS-u do pre nekoliko godina da se dešava. Za sada im se konkretno Barko još nije isplatio, ali ima primere i u drugim klubovima gde dovode igrače. Mladi Diego Rossi, čini mi se, u Los Angelesu rame uz rame sa Carlosom Velom ostavio odličan utisak, po tom istom principu gde se dovode ti takozvani mladi designated igrači koji takođe imaju tu, nisu ograničeni platom koji mogu da zarađuju, ali se manje računaju protiv salary capa od ovih regularnih designated igrača. Dobro, oni imaju te pravile u NBA, imaju gomila previše pravile u NBA. Dakle, meni je koji pratim stvarno teško da popamtim. Ali kad ti kaže Breki da, na primjer, da je plata u Sjetlu između 200 i 300 hiljada dolara, to je plata koja nudi jaka evropska liga, poput italijanske, poput španske, i to su klubovi, znači, koji su srednjeg plasmana u tim ligama,
to je izvozerna plata, to je nešto što mora da privuče veliki broj igrača i sad kad budu birali, na primjer, da li da dođe Amerikanci u Ameriku ili u Evropu, na primjer, oni će vrlo lako da se smisle da li će da idu na jednu drugu stranu, imaju veći izbor. I to će Amerikancima mnogo da pomogne, pogotovo u angažovanju latinoameričkog dela, jer je njima to bliži deo sveta nego Evropa. Manje će da se muče nego u Evropi i mislim da to njima dobra politika koja će da im povuče fudbal. Na koju stranu, to će vreme da pokaže, ali imaju kao dobar plan za sada. Dobro, imaju i dobar standard stanovništva, pa mogu da naplate kartu u regularnom delu $40-50. Da, tako je, onda da se ona penje u play-offu do $600-800 za polufinala i finala, da je prihod od game day prihod koji je recimo u Engleskoj najviši u ovom trenutku, znači koliko se zaradi od organizacije jedne utakmice u Sijetlu, $1.800.000 od jedne do 30 miliona dolara po finalu. Na to dodajte sponzore, na to dodajte TV prava, znači oni će imati neke budžete gde prodaja Almirona od 24 miliona neće biti uslov za opstanak kluba kao u Evropi, jer ako Breša ne proda igrača za 20 miliona, ako Crvena zvezda ili Partizan to ne urade, oni su na rubu egzistencije. Tamo će to postojati jednostavno, tako će i eto. Vraćamo se sa nečega što sam rekao na početak, i Veljko Paunović moći da ima dve godine za redom najlošiji rezultat u ligi, da dobije drvenu kašiku koju su navijači Čikaga imali priliku sami da smisle, dobili su odrešene ruke, evo napravite vi, i ona se sad prenosi i zvanično ručuje kao najgorem timu lige, i mislim da je Cincinnati ove godine, ne, koje je, 20. je... Ne znam. To je donji deo tabela. Ali neko je dobio od Čikaga. Kad niko ne ispada, ne gledaš dobro. Da, ali eto, oni čak i na taj način to obeleže, i Veljko je posle dve... uzastopne sezone na začelju. Mislim da je bio samo u prvu, jer on je došao kada su već jednom bili poslednji, čini mi se 2015. i onda ih je on tada preuzeo. Aha, da, posle svjetskog prvenstva, da. Pa je dobro, onda, kalendarski je bilo u toku, je li tako? Da. Dobro, uglavnom nije imao rezultata, ali se polako diže. Ja mislim da bi u Evropi on dobio otkaz 49 puta u međuvremenu, ali oni dalje veruju njega zato što veruju u rad i nešto što će doći, znači potpuno drugačiji mindset pre svega, ne gleda se, ne postoji utakmica koja presuđuje ničiju sudbinu, ne može ni jedan poraz da košta nikoga. Jednostavno nema pravila, ove sezone je bilo, čini mi se, 4-5 možda promjena trenera u toku cele sezone, što na ligu 24 tima, zamislite u Engleskoj, mislim, samo koliko bi bilo... U Srbiji da ne pomeri. Ali to je to, kada nemaš to ispadanje iz ligi da ti visi nad glavom, pominješ Brešu ili tako neke klube koje moraju da prodaju, oni i moraju i da ulože puno da bi nekako sebe osigurali da će tu biti i do godine. Ovde toga nema i onda automatski možeš drugačije da posluješ. Coca-Cola. Pa znaš, uvijek se vraćamo na taj evropski model. Ti u Evropi imaš gomilu timova koji kreću sezonu sa tim da ne ispadnemo. U Americi kreću sezonu da probamo da uhvatimo play-off. I to je, eto, znači, u startu drugačiji način ponašanja. Ako si osmi, dobro je. Ako si deseti, pa dobro. Da nije loše. Da si deseti, dvanesti, četrnesti, ja mislim da to nije neka njima... Oni će opet uzeti onaj obračun i vidjeti šta smo, koliko imamo para, da li nam to košta sponzora i ne možemo da teramo ovako i dalje. Ali kod njih je zanimljiv sistem iz te strane, što stvarno garantuje da će biti zanimljivo. Kada imate 14 mesta u play-offu, kada se igra ono poslednje kolo u regularnom delu sezone, tu se gomila klubova za nešto bori. Dakle, i tad je zanimljivo ko će gde, ko će da završi na kom mestu. Prvo mesto na, dakle, osvajanje konferencije vam garantuje jednu rundu manje u play-offu, dakle, i to je jako važno. Onda, sada vam već i da li ste treći ili četvrti, od toga vam zavisi hoćete li biti domaćin u nekoj utakmici u play-offu ili ćete ići na gostovanje, što kada je na 90 minuta stvarno važno. A onda imate i sam play-off gde jednostavno svaka utakmica je pitanje opstanka u takmičenju. Tako je i završeno ove godine. Tako bilo je, posljednje polufinala su bile dvojke, tako je da kažem, obe. Pa mislim da da. Zato Atlanta što je bila domaćin Torontu i LA je bio domaćin. Zato što su bili bolje plasirani u regularnom delu sezone.
Da, tako i Seattle dobio finale, jer je bio bolji od Toronto u regularnom delu sezone kad su uporedili tabelu. A Ibra je i tu pametovo malo, pa je rekao, pa nema što to tako, pa kako vi mislite, pa mora cele sezone da se bude najbolji da bi se na kraju bio najbolji, tako nećete postati ništa sa tim play-offom, kao treba se spremiš za jednu utakmicu, a šta je bilo sa prethodnih, ali on je možda zaboravio gde je došao, da on je tako veliča sebe svakodnevno 24 časa, ali u nekom trenutku ipak je u Americi i oni žele play-off i neće napraviti ligu bez play-offa nikada. Vraćamo se na taj američki sistem koji oni pokušavaju da u svoje američke sportove uglave i soker, fudbal, ajde da se razumemo šta i o čemu pričamo, kad pričamo o Americi to je soker, je tako. I onda oni moraju da naprave ono što je njima razumljivo, što je razumljivo njihovih 300 miliona ljudi, da bi oni razumeli zašto oni igraju, kako igraju. Kao što si rekao malo pre, kako završi utakmica 0-0, to je zašto se ne šutiraju penali. Oni su to propokušavali, onda kad su pokrenuli MLS, pa ne može da završi 0-0, mora se izvode penali, ali ne možeš da šutiraš penal sa 11 metara, moraš da trčiš pola terena, pa moraš ovo, pa moraš ono, pa oni to rade, što šta. Ja se plašim nečega drugog, jer Amerika ima strahovit uticaj trenutno na Evropu i na ostatak sveta u drugim stvarima. Naprimer, svetsko prvenstvo 2026. godine bit će upravo to, posle nerešenog rezultata penali. Nema produžetaka, nema ovo, mora se završiti u 2 sata što se, utakmica da se zgura, i to su sad neke stvari koje Amerika počinje da izvozi, sve nadajući se da će im se to vratiti. Jer ako to Evropa prihvati, to će i za njih biti, znači, ponovo. Ali vredi napomenuti da je tu FIFA jednostavno napravila veliku grešku s tim proširivanjem svetskog prvenstva u tom smislu što su stavili da budu tročlane grupe. Da. To je, nema veze sa greškom, to ima veze sa nečim drugim, to ima veze sa dolaskom Infantina na čelo FIFA, na talasu koji su ga Amerikanci doneli. Amerikanci su tada napravili ogromnu akciju, te smene, hapšenje, smene Blatera i te, ja ću reći glasno i jasno, te prevare sa dolaskom Infantina na mesto predsednika FIFA, gde on sve što radi, radi u korist Amerikanaca, jer prvo što je uradio jeste da je njima dodelio svetsko prvenstvo, vratio im je, znači, te usluge, onda im je proširio svetsko prvenstvo. Svetsko prvenstvo 2026. će imati 82 utakmice, 60 će biti igrano u Americi, po 10 će biti igrano u Kanadi i Meksiku. I sad idemo dalje, ima još mnogo stvari koje oni rade sve u korist Amerikanaca, i mislim da će se taj uticaj vremenom malo osetiti u Evropi, ali dobro, Evropa ima sad neku drugu priču sa svojim fudbalom i to baš Amerikanci će teško da izguraju, ali oni dosta toga rade i dalje na tim promenama pravila kako bi taj svoj soker prilagodili milionima svojih ljudi koji ga razumeju na američki sistem. Neko napravi klub pa mu da klasično američko ime, recimo neki White Caps Vancouver, ali ima i 4-5 klubova koji su odlučili za tradicionalna evropska imena. Ima svega u toj ligi. Da, meni se to malo ne sviđa, kao Inter ili Sporting iz Salt Lake City-a, ili, ajde, Houston Dynamo mi je još nekako i okej, zato što kad se izgovori Dynamo, nema veze s Dinamom toliko, i podsjeća me na Schwarzeneggera i neke stare filme kad sam bio mali. Ima svega u toj ligi, to je ono što je mene u početku odbijalo od MLS-a, taj njihov trud da uzmu tog evropskog, tih evropskih naziva. Mislim, Kansas City se pre zvao Kansas City Wizards, sada su Sporting Kansas City, što jednostavno nije u duhu engleskog jezika. Onda imate Real Salt Lake, mislim, zašto Real, to je naziv koji se to je naziv koji se u Španiji vezuje za špansku krunu. Onda Inter Miami takođe mi se ne dopada, ali jednostavno je tu cela ideja bila da se to mešovito stanovništvo Majamija i cele Floride, da se ono privuče. Internacionale, kao, je li tako? Pre svega, pa dobro, ako je nešto tržišta, internacionale, onda je to Miami, je li tako? Pa, apsolutno. Bilo je zanimljivih predloga da ih ne zovu Miami Vice, ali naravno da toga nije bilo ništa. Ali eto, igraju u roze dresovima, skoro kao Palermo će igrati, ja mislim, pretpostavljanje će biti roze dresovi, pošto im je sve u toj boji, a nisu još objavili. Austin će za koju godinu izgledati kao Sassuolo sa onom zeleno-crnom, tako da eto, možda malo ima i tog trenda da sad pozajemljuju iz Serija, to jest iz Italije. Inače, zanimljivo je da još uvek nigde nije bilo zvanične potvrde kako će izgledati konferencije naredne sezone, iako je za očekivanje da i Inter Miami i Nashville stignu u istočnu konferenciju, čime bi onda istok imao 14 timova, a zapad samo 12. Ali, mislim, i to je MLS kod njih. Sve može.
Da, sve može kod njih. To kako će da se izbore. Taj Bekavog, taj Inter će biti vrlo zanimljiv zbog te spone, upravo što govorim non stop, pokušajima da privuku što više Evropljana i Latinoamerikanaca za taj njihov, mada Miami jeste dovoljno internacionalan da vratno nema smisla pričati o Amerikancima o toj priči, i oni će biti potpuno jedna zanimljiva. Ali tri igrača trenutno, sezona počinje u martu. Zamislite u Evropi, koji vrsti igrača počinje sezona za tri meseca. Seti se da i Red Bull, New York Red Bull krenuo tako što je doveo ga Silu, tako već o Španca. Davida Silu. Davida Silu. To je New York City. New York City krenuo sa njim. Imali su jednog igrača kad su se pojavili. Eto, pa su polako doveli drugog, trećeg. Doveće i oni. Nije, ima vremena samo da se smisle kad će da počnu, kako će da počnu, gde će da igraju, koji će stadion sad iskoriste, sad prave neki mali, pa će, hoće veliki. Da, sad će igrati nekom privremenom dok se ne izgradi onim kojim će zapravo da se presele. I sa te strane MLS napreduje, dakle sve veći broj stadiona namenjenih isključivo fudbalu. Mnogi timovi kad uđu u ligu igraju na nekim privremenim, Atlanta je igrala na nekom privremenom velikom, pa su onda napravili još veći koji... Ko igra na baseball stadion sad? Kako to nakon radno je bilo? New York City. Strašno. New York City igra na stadionu Yankee, pošto su New York Yankee i City Football Group, koji je vlasnik Manchester City, oni su praktično zajedno vlasnici New York City, a iako je zapravo naravno City Football Group tu u većinskom vlasništvu. Da vidiš, prvo ovi Španci uporno pokušavaju da organizuju, mislim Španci, ovaj predsednik lige, treba uporno pokušati da organizuju utakmicu u Majamiju, tako da oni gledaju dosta da im to Evropa bude verovatno neki cilj, neka ciljna grupa više od same Amerike ili Latino, Južno Ameriku. Mislim da oni uopšte nisu, da je taj dosta interesantan eksperiment. Mislim da će se na kraju tako ispostaviti, jer oni ako budu ostali bez te svoje baze, internacionalne baze, oni neće imati šta da rade u toj ligi. Pa njima se, da, sve bazira na tome. Inače, moramo tu i da spomenemo Davida Beckhama, koji je stvarno, ima njuh za biznis, neverovatan. On je 2007. kada niko nije uopšte gledao pravo MLS. Ne samo što je otišao iz Real Madrida tamo, već je i dobio nekih 6,5 miliona dolara po sezoni, što je tada posebno bilo neverovatno. On je u svoj ugovor stavio klauzulu da će nekad u budućnosti moći da aktivira tu klauzulu i za 25 miliona dolara dobije franšizu svoju. Međutim, to je jako važno sada kada znamo da danas klubovi daju, to jest ti vlasnici daju po 200 miliona dolara da bi ušli u ligu. Dakle, on je za skoro 10 puta manju sumu sebi to isto obezbedio i evo sad konačno i njih da vidimo od narednog marta. Vidiš, ta navijačka baza i taj deo je priče dosta zanimljiv u ovom slučaju, jer Amerika ima samo statistički gledano 5 gradova većih od Beograda. 5 gradova većih od 2 miliona ljudi. Naravno, to su sad metropole veće od Srbije, ali uglavnom dosta je gužve. Chicago ima i košarkaše, i baseball tim, i američki futbal. Ima i ovamo, isto New York. Tu je gužva za navijače. I oni će se, to je kulturološki problem u kome će se oni najviše opredeljivati, da li će za američke sportove ili za soker. Vidim da dole u tom Miami, koji imaju oni tu košarku, ne znam sad baš kako stoje sa drugim sportovima. Pa slabi su sa Delfinsima, već neko vreme nije tu, znači, tu mislim da je taj deo, to krilo tamo, znači ono što smo rekli, kao da se te obale malo popunjavaju, da su te navijačke baze dosta njima važne za priču oko angažovanja igrača. Ovo što da se vratimo samo malo, Beckham je otišla su sad ova trojica, završila su karijeru, Schweinsteiger završio karijeru, vratio se Rooney u Evropu, Ibrahimović verovatno se vraća. I sad, ko bi još odavde mogao da ode, a da bude na tom nivou? Trenutno, koliko vidim, to su Messi, Ronaldo i da li imamo trećeg, četvrtog, koji može da zadovolji njih u kriteriju, onda mu daju platu 10 miliona da se oni unesu sa te plate. Pa mislim da se tu jedino pominje kao neko zbiljnije ime Edinson Cavani, kojem je situacija navodno u PSG-u ovakva ili onakva i da mu se bliži kraj ugovora. Tako da bi sa te strane i Inter Miami se baš pominje u tom smislu da bi stigao praktično u sred naredne sezone u toku leta, ali osim njega nema nekih očiglednih. Da Amerikanci popadaju na noge zato što im je došao taj.
Mislim, za Cavanijem se nešto neće prevrnuti na severu gore, u Sijeklu ili u Torontu ili tako, ne idem. Ovamo gore, dole, Los Angeles ili... Da, će 34 gola u sezoni i bit će na, u svim vijestima i pričat će se njemu. Njihov izveštaj zapravo počinju od toga koliko je ko dao poena, a onda se pomene rezultat. Ove, to su naučili u košarci, pa čak i u NFL-u uvek kažu koliko je yardi bacio Tom Brady, a onda negde dole New England je dobio. Kod njih uvek sve nekako da... personalizovano. I malo naopako. Recimo, kada gledate tabela MLS lige, dakle, prva kolona je broj pobjeda, pa onda ide broj poraza, pa onda ide broj nerešenih mečova. Dakle, oni imaju to da vole... To se nerešeni su jedno uneli. Ja mislim da se ono tresla tamo ruka kad je trebalo... Samo su nakon to da upisali. Dobio Parkinsonovu bolest u sekundi. Ja moram priznati da sam nekoliko puta zaboravio na to. Jedno gledam i ne mogu da verujem šta bre ovi rade. Kakva je tabela, šta lupaju ovi. Dakle, ima ovoliko... Kako da, i imaju ono, seti, naravno, imaju ono naravno za te... takozvane sekundarne asistencije, dakle asistencija za asistenciju, oni to računaju kao regularnu asistenciju. Tu se slažem, to je jako bitno. Recimo, ako pogledamo da... samo City, Liverpool, Trentov pas kod drugog gola levom nogom sa svoje polovine, to je gol. Posle toga je bilo samo realizacija, ali to nigde neće biti zapisano. Mislim da tu uvek je važan kontekst kako je došlo do pogotka, jer viđeo sam pogotovo u Premier Ligi sa ovim dolaskom Fantazija, gde, ne znam, prošle sezone je Ruben Loftus-Cheek na jednom meču Chelsea dobio asistenciju, tako što je dodao loptu Azaru na centru, ovaj napravio slalom, prešao četvoricu i dao golčinu. Mislim, kako sad njemu ide asistencija? Misliš da je to? Nego, Matić igra u Chelsea, gledam, kaže Matić asistencija. Dobro, vratim snimak, trči, Azar trči, preteča ceo teren, pređe na uporotinika drugog, treće, dade gol. Gde je Matić? Desilo se da je lopta bila izbijena iz kaznenog prostora, imao protivnik korner, lopta u kaznenom prostoru, Matić je prihvatio na 16 metara i odigrao Azaru na 18. Čovjek je pretočio 80 metara i dao gol. Matić ima asistenciju. Tako da i te sekundarne asistencije koje Amerikanci računaju moraju onako pažljivo da se... Dobro, radi ih to. Kao da jedna nacija OCD ima kolektivno, onako, ovaj, vole te brojke, statistike. To, vole to malo i na to da malo napumpaju. Vole. Pazi, statistika je u fudbalu, na ovaj način koji je nama poznat, ušla sa svetskim prvenstvom 94. Americi. Pre toga nikome nije padalo na pamet da broji šuteve na gol, da broji kornere, da broji piše faulove i da to objavi na ekranu. To nije postojalo. Kad je bilo svetsko prvenstvo 94. Americi, Amerikanci su to ovako stavili i objavili i Evropa se tome smela. Koga zanima, znaš, koliko si imao šutova na gol ako si pobedio 3-0. Sad se pojavi ovako u sred prenosa i nestane. To je nešto što su Amerikanci, to je, iako možeš ti, ima to starih novina, 30. neke godine igrali su BSK i Jugoslavija, u izveštaju imaš bukvalno statistiku i piše broj auta sa strane, koliko su jedni, koliko su drugi izveli. To danas je najnormalnija stvar, kad ti vidiš onog statistiku, to je kao... Ali, u ovaj fudbal su Amerikanci uveli statistiku. Malo je ta statistika sad malo postala iščašena, ali jer kako ti nekome da objasniš, na primjer, Mađarska, Malta, Mađarska ima 22 šuta ka golu, Malta je pobedila 1-0. Statistika to ništa ne govori. To može samo na menadžera. To se dogodilo u kvalifikacijama, da se razumemo. Ali tako je bilo. E sad, kad oni stave svoju statistiku, ona njima nešto govori. Ti Amerikanci onda to malo bolje razumeju, taj fudbal, kad pogledaju tu statistiku i onda vide, aha, to njima nešto jasnije govori i onda je ta statistika njima dobra za razumevanje sokera i da oni znaju šta se još dešava sa strane. Ja ću možda malo poraniti s ovim, možda nemam dovoljno argumenta da kažem da je to trend, ali mi se čini da je američki sport ostvario evidentan uticaj na evropski kada su u pitanju pregovori o produžetku ugovora između fudbalera i klubova, da su sve kraći ugovori koji se potpisuju, naročito oni drugi i treći, kad neko je već u klubu pa produžava, da se to uglavnom radi na sezonu dve, nikad više, i da sam sad recimo ostao malo izbunjen da je Messi imao u svom ugovoru pravo i da izađe narednog leta kao recimo delimično slobodni agenti u NBA ligi koji ako dobiju identičnu ponudu od nekog drugog kluba u pretposlednjoj sezoni mogu da odu. Smanji se verovatno obrt, odnosno količina novca koja će biti uplaćivana za fudbalere prilikom transfera, to će ići više igračima i samim menadžerima i oni će češće biti slobodni da pregovaraju o svojim novim uslovima saradnje. A to ide ka, je li tako, Major League Soccer-u koji će slobodne agente moći da uzme
i moći da im ponudi novac koji me bi mogao Realu recimo da da za sutra za Benzemu, ali će Benzemi moći da da na ruke kao slobodnom igraču, to se zove sign-in bonus, tako, i on će postati igrač Toronto Rapice, kako se vi zove. Toronto. Oni su samo Toronto. Fudbal ima dva postulata. Corner, izvini, offside, pošto je offside postulat fudbala i on postoji, ona njemu je zasnovana igra, i transfer sistem. Transfer sistem je nešto što postoji u Evropi, u Americi ne postoji, ali postoji organizacija koja se zove FIFPro. To je udruženje fudbalskih sindikata i oni su trenutno u velikim pregovorima i velikim pokušajima sa FIFA-om da obore sadašnji transfer sistem i da uvedu taj sistem američki. Tamo je zapravo igrač zaposlen u klubu. On je tako, zaposlenik kluba, radnik kluba, on ima ugovor i sad to postoji. Pa čak i ne i sa klubom, nego sa ligom. Sa ligom, da, izdobre, da. Ajde, to neka ali, bude. Znači, da, zaposlenik, on je zaposlen. Da. I on radi ono što mu kaže, i ako danas si igrač, sutra si ekonom, prekosutra zalivaš vodu, u subotu si kapiten, i to, mislim, to je malo karikiranje situacije, ali da se bolje razume, znači on je zaposlen u klubu. Tako, u Evropi su to im sada se smatra kao da je igrač je zaposlen, ali postoji transfer sistem. To je ono što Evropa ne odustaje, jer je to izvor zarade. Ali odustaju igrači da produžavaju ugovore. Ali sada su ti ugovori, neki su kraći, neki duži, uglavnom sad, kako ćeš ti da predvidiš koliko će neko da vredi za neko 3 ili 4, 5 godine, znaš, ali ovo što oni hoće da uradi zapravo da obore transfer sistem i da neko ima ugovor i kad hoće da promeni klub u oktobru mesecu kaže imaš otkazni, imam, ja u novembru hoću da pređem iz Reala u Manchester United i da ne može niko da ga spreči. Jer on ima platu i ako je dobio bolju platu u Manchesteru od ove plate koju ima ovamo, ne može niko da mu to pokušava FIFPro da uradi sada, a to je nešto što imaju u Americi na taj način, imaju te u NBA ili tako neke sisteme gde oni imaju, aj, trade-ovi su nešto drugo u odnosu na ovo, on više, klub ga više neće, kaže ti si slobodan igrač, nemam ti nikakvo obeštećenje, ne moram da te obeštetim, imaš otkazni rok, pa nađe drugi klub. Kao što se dešavalo sad sa ovim košarkašem u Americi ili slično. E, to je ono što sad Evropa pokušava da nađe od američkog sporta i da se, FIFPro da kažem, i da se taj transfer sistem sruši i da se približi onome što imaju u MLS-u. To bi sad, znači, opet vratilo Evropu u onaj deo priče, da Premier Liga više nije samo organizator takmičenja, organizator sponzorskih ugovora, svega drugog, TV prava, da proda TV prava za 8 milijardi evra, odnosno funti, već da je vlasnik i igrač. E, to je sad ono što će da se narednim godinama... A prepriča se, Evropi se dopadaju neke tekovi na američkog sporta, Amerikancima neke tekovine evropskog sporta, da, i sad je svako uzeo nešto. I sad dolazi do te globalizacije u kojoj će svako da traži nešto što je najbolje iz ovoga ili onoga da bi sebi napravili ono što treba. Vidjet ćemo, ne znam, kažem ti, sada je fudbal u vrlo interesantnom situaciji upravo zbog ovog jačanja MLS-a organizacionog, ne kvalitetnog, nego organizacionog, i dolazi se do vrlo interesantne situacije gde ćemo za nekoliko, sad za koliko godina, teško je predvidjeti, nemamo staklenu kuglu, ali imati drugačiji tip fudbala. Dobro, meni ostaje da kada bude došao u Beograd, ja nadam se da je možda i tu, pozovem Aleksandra Kateja da sedne ovde, to ću pokušati, obećavam, da nam kaže malo, eto, kako izgleda igrati fudbal u Americi, igrao ga je u Srbiji, igrao ga je u Evropi, pa neko, možda bi bilo zanimljivo da čujemo sve ovo isto samo sa unutrašnje strane. Ako pričamo konkretno o terenu u MLS-u, tu je važno ono što Amerikanci često ističu, dovedi dobre štopere iz zadnjeg veznog i veći na pola puta. Dakle, njima je liga takva je jednostavno liga da defanzivno timovi stoje jako loše, da recimo neko ko je sada naviknut da gleda najbolje evropske ligi, samo kad bi odgledao 2-3 utakmice u nizu u MLS-u, začudio bi se recimo koliko su posebno njihove odbrane na niskom nivou, koliki tu postoji disbalans recimo između napadačkih linija i ovih defanzivnih, ali to dovodi do zanimljivih utakmica gde vidimo koje kakve situacije i greške i poteze i stvarno lepe golove, tako da opet i tu imamo svega, čak i na terenu. Teren, sledeće godine da li ćeš pratiti i ko bi mogao da eto,
kažem... Pa pratit ću, kada me najviše zanima ta, više me od same igre, moram priznati ovo što si rekao, ja sam nekoliko puta prekinuo prenos vrišteći, ne mogu, nisam mogao da gledam, to zaista. Stvarno to je regularni deo. Šta ti, dečko, radiš? Da, jo, zaista, gledat ću 17. put reprizu Schwarzeneggera i Dynama. Ali, ovaj, ne, mislim da to opet, i tu njima se dešava ono što se dešava u Evropi, da se nekoliko klubova izdvaja, najveće su ulaganja, najveće su grade, tako da vjerojatno će se opet Los Angeles i ovamo ipak i New York, oni će vjerojatno voditi glavnu priču i sledeće godine, pa ćemo da vidimo, ima tu opet dugačka sezona, taj playoff na što će da izađe i ne znam ko bi mogao da preostane, ali ako počnu da igraju još i na pravi u tereni, umjesto na veštačkoj, bit će bolje, bit će zanimljivije. Teško je prognozirati, mislim, možemo da prognoziramo ovaj regularni deo, mnogo lakše, ovaj, mislim, u play-offu. Pa to ga, znači, vratit će vamo New York, vamo Los Angeles i to je to, jedan to da pitaš dan pred početak play-off, opet ne bih znao ovaj, šta da kažem, jer jednostavno ovaj, videli smo i ove sezone, mislim, Los Angeles ubedljivo najbolji tim, polufinale i to je to. Ma da, oni sad moraju prvo smisla kako će proširi ligu, pa gde će da stave sve to i... Kako će da porave reprezentaciju, izgubili se od Kanade, to je nacionalni slom. Dobro, ljudi će doći da gledaju i to je na kraju prvo i osnovno i poslednje. Dok ima ljudi na tribinama, bit će okej. Okay. Mi ćemo gledati isto. Pričat ćemo sledeće godine, možda nešto znati više o MLS-u, možda će više ličiti na Evropu, možda će Evropa više ličiti na Ameriku, ali sve je bliži trenutak kad će neki klubovi igrati nego takmičenje da će se odmeravati snage i možda će Amerikanci neka selekcija lige sutra pobediti Evropsku ovako, vidjet ćemo. To će malo trajati duže nego, ovaj, mislim, ako govorimo o ozbiljnom futbolu, malo duže nego što je trebalo Evropljanima da pobede Ameriku košarci. Hvala vam što ste pratili sve u 16. u novom terminu, američka tema, i odmah smo iskočili iz Šina, utorak uveče, nije ponedeljak, sledeće nedelje se vraćamo na standardan termin ponedeljkom uveče. Prijavite se za Mondo newsletter, bit će iznenađenja. Prijetno.